je zdrav. Tako sam se ja snalazio kad sam radio ovako. Na Zlatiboru. Je. Da. Samo pozdravio ti je zdrav. Tam ti je dol. Dol. A? Što ti ovdje sam stajao? Što biju? A ulazi u drugi boks i stalno bije ovi drugi. Zato sam ga prebacio samog pod kaznu. Ludače, a znaš šta možda radi?